Andrej Radičević je zajedno sa Slobodanom Đošovom trener jedne generacije koja je posle toliko godina ponovo donela pirotskom futbolu igre u kvalitetnoj ligi. Super liga je jedna od najkvalitetnije. To je generacija, ja dobro poznajem ove momke, ja sam trenirao 96. godište generaciju pre dve godine i uz ove starije iskusnije momke 95. godine koji su rođeni, mislim da možemo da ostvarimo dobar uspeh i kvalitetno se takmičimo u najkvalitetnijoj ligi Srbije. Kako će plan biti treninga, kad počinje prvenstvo, kad ćemo znati rivale? Pa, ovaj prvi deo ovih priprema obavit ćemo ovde, znači taj bazični deo 7 dana. Pripreme će trajati 33 dana, 17. avgusta nam počinje prvenstvo. Rivale ćemo znati 1. avgusta posle konferencije klubova. Imamo dovoljno dana da obavimo te pripreme i mislim da će biti sve okej. Danas na prvom treningu veliki broj igrača. Sigurno će kroz treninge se napraviti selekcija, ostali će igrati ako imaju pravo za neke druge selekcije u Radničkom. Tako je, mi smo priključili iz kadeta, pošto je to izlazno godište 96. mi smo priključili sve momke, tako reći da ih vidimo. Imamo povećanje iz Babušnice, to je Boškov, igra štopera, do sad je igrao u prvoj ekipi Babušnice gore. Imamo Ivanova iz Dimitrovgrada i on je takođe igrao za prvu ekipu, ali o tom potom. Mi smo trenutno, jutro smo bili 34 na treningu, sa Slobodanom Đošovim smo se dogovorili da u sredu posle utakmice odigraćemo jednu prijateljsku utakmicu, međusobno, da, i posle ćemo videti da skratimo taj spisak na 24 do 5 igrača koji će moći da iznesu ovaj teret u kvalitetnoj ligi.